Nažalost, sva ta neka tradicionalna zanimanja su u nekom izumiranju, tako da mi se trudimo da održimo tu neku tradiciju, pogotovo što smo mi jedna porodična firma koja već 70 godina traje i ja i moj brat smo treća generacija i nismo samo završili menadžment i samo da vodimo poslu, nego smo i prošli taj neki deo te neke struke od malena, pravili smo i komade nakita i dalje smo uključeni u same procese proizvodnje od dizajna do ugradnje kamenja, sortiranja dijamanata i tako dalje. Sada je to možda malo drugačije nego što je bilo ranije, ipak naše je sada da pratimo nove tehnologije, da pružimo našim kupcima najbolji mogući kvalitet za neku pristojnu cenu. Postoji jedna doza pritiska, ali je to i motivacija. Ja se sećam jedan od prvih sastava, kako se zove, koje sam pisao iz pismenog i srpskog, mi je bila baš o tome kako u stvari želim da nastavim tu, kako se zove, taj porodični posao i da ga dovedem na neki viši nivo, što je bilo u tom trenutku mojim drugarima iz odeljenja jako čudno, pričamo o poslu, a šesti razred sam osnovne škole. Samim tim što smo tako od malena, da kažem, krenuli, to je nekako sad se srodilo sa nama i mi stvarno volimo naš posao i u krajem slučaju jeste jako lep posao gde ljudi kada sretnu na ulici i se hvale vašim nakitom, pokazuju, uvek su nasmejeni i to je jedna od glavnih motivacija zašto mi uvek trudimo da imamo što veći broj mušterija da bismo u krajem slučaju što više ljudi sretli na ulici i kako bi nam se hvalili.